imamo još jednog snega, gospodine Vučiniću, i ja ne znam, je li to nešto normalno da u januaru pada sneg, da li će opet naše putare da iznenadi ili ne, kao i svaki januarski sneg. Ali nešto drugo znam. Kada sam bio mali, često sam bio u Novom Sadu, pošto imam rodbinske veze, i kada počne, prođe nova godina i počne da padaju snegovi, uvijek se povede jedna tema koja je negde onako provejavala i nije se puno pričalo se, ali nije se toliko puno pričalo. To je taj nesrećni genocid nad Srbima u Drugom svjetskom ratu izvršen od Hortijevih Mađara, to je takozvana Novosadska racija. Zašto to spominjem? Zato što će sutra biti obeležavanje 80 godina, znači 23. januara 1941. godine, 42. pardon, i evo dočekali smo 23. januar 2022. godine, obeležava se 80 godina od Novosadske racije, u pola pet na Štrandu. Ja pozivam sve oni koji gledaju ili slušaju, koji mogu da dođu, koji ne mogu da dođu, znaju nekog iz Novog Sada, neka pozovu. Sramota je da mediji odbijaju da o tome pričaju. Sramota je da postoji, kao i za svaki genocid koji se vrši nad ovim narodom i svaki zločin koji je izvršen nad ovim narodom, da postoji neka omerta, zavera ćutanja. Sramota je da jednostavno tako monstruozan čin, kao što je ubistvo više od 11.000 ljudi, do sada je imenom i prezimenom popisano preko 5.800, bit će još, ne prema nemačkim izvještajima iz tog vremena je bilo negdje među 10.000-11.000, izvještaje se trena govore da je preko 11.000, nažalost, nacisti su vrlo, mađarski nacisti su to vrlo pedantno radili, tako da su uništavali dokaze. Pretpostavlja se da za više od 3.000 ljudi neće ni biti pisani dokaz, ali otprilike toku se računa da je uništeno. Neka sela su potpuno ispražnjena, neke ulice u Novom Sadu su potpuno ispražnjene, svedoci koji su tog vremena tada prolazili Novi Sad kažu da je nekoliko dana se gazilo po krvavim lokvama i krvavim barama koliko je krvi bilo. U dobrom maniru kada uništavaju jedan narod, posebno kada uništavaju srpski narod, uništavali su sve, i bebe, i žene, i decu, i starce, nikog nisu štedili. Zato vas pozivam, dođite sutra, dođite da obeležimo, dođite da pokažemo da nismo neko ko zaboravlja, da se ne bavimo time samo na Facebooku ili Instagramu kada okačimo neku sličicu ili neku, kako da kažem, pričicu i onda mislimo da smo radili sve. Zašto vas zovem? Zato što pada sneg, zato što znam da smo mi homotan narod koji neće da izađe, za razliku od nekih drugih naroda, koji neće da izađe kada padne sneg, koji neće da izađe kada je hladno, ako je nebo naoblačeno. Jednostavno, mislim da treba da se malo pokrenemo, mislim da je to sramota, mislim da tim nedužnim žrtvama, jer ti ljudi zaista nisu ništa loše uradili. Mnogi su skupljeni, to svjedoci postoje, znači počela je racija, počela na Badnje veče, na Badnji dan. Mnogi su bukvalno sa stolova odnešeni, sa ručka ili sa Badnje večere, odvedeni da se nikad više ne vrate. Cijele porodice su tako nestajale, svjedoci govore da su nalazili tanjire, znači bukvalno postavljene stolove sa... Hajde da budemo dostojni svojih predaka, hajde da deci i potomcima ostavimo nešto za primjer, hajde da pokažemo poštovanje prema našim žrtvama. Neko je jako lepo rekao, ja se sećam onog ološa našeg iskompleksiranog, koji je, sećaš se ono kad je bilo u Parizu, pa su svi kačili ono, že svi, ono, Parizijen, že svi Marsilijen, že svi, kako veš ono, Šalvije boje i tako dalje. Ali ja ne vidim da neko danas kači, ja sam Novosađan, ja sam Goraždevac, ja sam Mitrovčanin,
ja sam iz Osojana. Ja ne vidim da neko danas skači i da spominje bilo koju od naših žrtava. Da svi su se setili da su Srbi danas, sad kad je bilo ovo sa Novakom. Dobro, da li je moguće da mi samo kada je u pitanju nešto potpuno nevažno za naše živote, ukazujemo interesovanje. Mi smo to spomenuli prošli put, svaka čast Noletu, Noleš, ostani, budi najveći, treba da budeš, radiš, služeš. Ljudi, sport je potpuno sporedna stvar i nebitno. Zato još jednom, eto, molim vas i zovite ljudi iz Novog Sada, neka izađu sutra u 16:30 na štrandu. Ko može, neka dođe. Biće tu, govorit će MMR, jedini živi svedok danas i jedina brana da se tim hortijevskim, odnosno nacističkim zločincima ne podigne spomenik kao žrtvama komunizma. Pazi to licemerje. Oni sada te ubice sa Šandorom, Kepirom i ostalim koji su bili, znači koji su ubijali svojim rukama, koji su te ljude slali pod led, oni nisu ubijeni, pa samo ubijeni, pa bačeni u led. Oni su živi bacili pod led. Topovi su satima i danima tukli, to je jako hladna zima je bila, 42. godine. Da bi probili led koji je bio debljine preko 50 cm, da bi mogli da ubacuju te ljude u led. Znači nisu stradali samo Srbi, stradali su i Jevreji, i Nemci, i Mađari, i Slovaci, i Rusini. Toga dana Hortijevci nisu štedili nikoga. U svakom slučaju, red bi bio ako smo ljudi, bar malo. A ovde je naš dobri patrijarh Pavle često citiran. A eto pozivam, barem svakog stotu koji je jednom okačio neki citat, ili barem ono što je čuveno Pavlovo, ne znam, budimo ljudi ako smo Srbi. Evo neka svaki stoti koji je to okrčio, bude čovjek. Neka svojim primjerom to pokaže. Neka dođe sutra u 16:30 na štrand. Da se zapale sveće, da se oda dužno poštovanje svim tim bezimenim i imenim žrtvama. Eto ja toliko za početak. Pa ja moram da nešto kažem, kad si već ti ovo pomenuo, dobro si se ti lepo toga setio, ali da ti kažem moje iskustvo opet iz života u Australiji, ja sam tamo pripadao sve vreme Srpskoj slobodnoj crkvi, znači koja je bila odvojena od ove naše beogradske, i bilo je tu pametnih ljudi, intelektualaca, koji su shvatili, i to sam ja shvatio kad sam bio, na primjer, na radio programu, da mi Srbi tragično neke datume iz svoje istorije prosto ne primetimo da su bili, ne pomenemo. I ovaj slučaj sa 80 godina, kako to zovu racije, mi da ga nazovemo genocida, je jedan, Bože me oprosti da tako kažem, odličan primer kako mi događaj koji bi trebalo da obeleži celokupna srpska celokupno srpsko društvo, koje bi trebao da bude taj dan svuda obeležen, da će u stvari manje više da prođe neprimećeno. I ja sam, na primjer, bio iznenađen baš dok sam bio voditelj radija da bi neko pošalje, na primjer, informaciju da je tog dana neka godišnjica koju ja na moju sramotu sam potpuno zaboravio uopšte. I ti imaš toliko događaja, čak ja mislim da je među njima možda i najveći ovaj koji nam sutra dolazi, znači genocid u Novom Sadu, ali da pomenemo da su i mnogi drugi događaji, na primjer i Kočevski rog, ili na primjer čak neki događaj iz naše velike istorije, 80 godina, ne znam, proboja fronta ili Cerske bitke, mi to uopšte i ne pominjamo. Ali mi smo, naročito je, sad smo osetljivi na ovo kad se žrtve ne pominju, je li tako? I moram da se pohvalim da smo mi, evo da ja dam neki predlog, ali ne vredi, mi smo se u Srpskoj slobodnoj crkvi setili da zovemo taj dan ljude na službe Božije, i da bude parastos tim žrtvama i da se okupimo u crkvama tim povodom. I to se i dešava.
i to se je dešavalo i to je nešto, ajde, jedan od načina da se to uradi. Naprimer, evo da je Srpska pravoslavna crkva na čelu sa svetim patrijarhom rekla da sutra u svim crkvama će se služiti, na primjer, u 12 sati parastos nevinim žrtvama pokolja ili ne znam kako da ti kažem genocida u Novom Sadu, to bi nešto značilo. I verujem da bi dobar broj ovih vernika došao u crkve i da se setimo toga. Pa bi možda čak i neko od ovih medija i to objavio. Ali ne znam, možda u crkvi nema za to interesovanje, nema ni u društvu, ali ajde da vidimo, objavit će neko, bit će neki izveštaj, ajde da smo mi u Novom Sadu otišli bi sigurno i da budemo tamo, a i da, što je nam je dužnost kao nekoj mediji, to snimimo i pokažemo narodu. Ajde, možda... Bićemo, izvijem što prekidam, bićemo tamo naravno, pa kakav bi čovjek bio da zovem ljude da dođu, ja nemam. Jeste. I ajde, vidjet ćemo kako će da bude, ali kažem ti, mi smo to uspevali, eto, tamo, na primer, da s tim parastosima ili pomenima, na primjer, ako su ličnosti u pitanju, da ipak zadržimo to sećanje. I kad malo pomisliš, opet idem na to šta smo mi tamo u toj emigraciji radili da bi opstali kao Srbi, da ne nestanemo, a to nam je isto i ovde, jedna od bitnih stvari je da podsjećamo na istoriju, da podsjećamo na događaj, da se ništa ne zaboravi. Tako da, ali ja sam baš zbog tebe čitao današnje novine zbog ovog događaja. Ajde sad da ovo povežem i sa racijom, pa sam u jednim novinama pročitao nešto što mi ispalo poprilično zanimljivo u Danasu, a to je ispitivanje, a šta to u zemlji Srbiji našoj najviše narod, da kažem, prati na medijima. Evo sad mi kažemo da će ovaj događaj, da pretpostavljam i siguran sam da ostane u potpuno, da kažem, neće da bude ni obeležan, niti primećen. I onda sam primetio... Izvini, samo da te prekinem, da ne budemo nepravedni. Radio televizija Vojvodine će sigurno to obeležiti, neće to biti udarna vest, udarna vest će biti da je, ne znam, šta je god već naš predsjednik uradio, neka budalaština ili neko zamlaćivanje. Meni je zanimljivo ovo, sada ova informacija koja je stigla u novinama, a to je šta se najviše prati, šta narod najviše prati u medijima. I ja sam iznenađen, na primjer, tri najveće teme su bile u zadnjih nedelju dana: koronavirus na prvom mestu, pazi, meni iznenađenje, Đoković na drugom i onaj Splićanin jadnik što je nestao u Beogradu. To su bile tri teme koje su potpuno poklopile sve ostalo. A onda kad gledaš po rubrikama, pazi ovo iznenađenje, rubrike koje se najčešće čitaju je društvo 33%, pa sport 23%, pa hronika 11%, pa svet 11%, pa onda politika na petom mestu sa 9,8% interesovanja, a zanimljivo opet da je tu i kultura sa 0,3%. I onda, to sam negde i čuo da ovo, mi naravno nastavljamo s tim, jer mi smo i uvek i govorimo o politici, ali je zanimljivo da se takve stvari dešavaju u politici svakodnevno, da se toliko piše svuda, da je, ja sam primetio, ajde, ne složi se sa mnom, da imaš dobar broj ljudi, da čak i sebe svrstavam, da već te političke emisije prestajem da gledam. Ili neke sada, nazovi ove analitičare političke, prestajem da gledam, jer već slušam sve jedno te isto, jedne te iste prevare, i onda mi je bolje da pogledam čak i nešto iz kulture što me toliko i ne zanima, nego ovo više da gledam. I opet mi smo stalno pričali, ti si forsirao to, kako ovde medija stvarno stalno pravi tu dimnu zavesu, pa nam forsira neke teme o kojih se mi pobismo, a koje su u stvari samo teme za budale, da bi se neke ozbiljne stvari prikrile. I evo u danas, evo danas sveže, ti imaš danas u politici ili svuda, ja sam sad pogledao novine, glavna vest je
da je sprema se atentat na predsednika najozbiljniji do sada, umešane su svetske sile i zbog toga će predsednik da ima vanredno obraćanje sa ekskluzivne lokacije za Pink, veliko je uzbuđenje, atentat na predsednika svuda. I to je glavna vest. E kao sporedna i vest koja ne možeš da pročitaš u medijima, pazi ovim državnim, a možeš, na primjer, malo u politici, ne znam da li si to ti primetio, da je Brezovica, skijalište, jel tako, na Kosovu potpuno prešla u prištinske ruke, što bi se tako reklo. I ta vest mala u nekom ćošku je samo na jednom mestu pokazana, a sećajmo se uzvika našeg predsjednika, ne dam Trepču, ne dam Brezovicu. I sad ova vest koja jasno pokazuje kako Kosovo polako, ali sigurno se odvaja od Srbije, kako se odvajaju sada, imaj ti na umu Brezovica kad se gleda po parama, a treba gledati nešto i po parama, je ogromna vrednost. Ogromna vrednost, to je jedno, ovi skijaši kažu da je to prirodno jedno od najboljih skijališta na ovim terenima, samo što nisu ipak toliko sređeni. Ali što se tiče tih terena, da su jedni od najboljih. I to je bilo srpsko, potpuno srpsko, i sada više nije. Ali to, te vesti nema. Ta vest je sakriven. Ali glavna je vest da imamo, ne znam koji je, ti možda bolje pratiš koji je ovo po redu atentat na predsednika. Tako da nam se večito to dešava i čini mi se da je naš zadatak ovde, i tebe i mene, mi to pokušavamo, da onda ne idemo na ove glavne vesti koji nas zatrpavaju, već iz onih, da kažem, vesti iz druge linije da nešto otkrijemo. Opet je neverovatno, pazi, da u jednoj zemlji Srbiji, ja na primjer pratim tu štampu čak eto u Nemačkoj ili u Engleskoj ili u Australiji, u Americi i tako dalje. I stvarno je neverovatno kad pomisliš da ti u jednoj zemlji našoj, ti u jednom danu, na primjer, danas, imaš takve dve vesti koje bi u drugim zemljama bile najveće vesti, kako bi ti rekao, u godini dana. Na primjer, danas imaš vest da je na predsjednika Republike spreman atentat, i drugo imaš vest, ja bih sad o tome nešto rekao, što ja smatram da je meni zanimljivo i nejasno, pa zato da tebe isprovociram da nešto kažeš, a to je ovo što je naša premijerka, jel tako, i vlada odbila Rio Tinto, kako to da kažem. I sad je meni, moram da ti kažem da je tu meni stvar potpuno nejasna, jer ta vest je, da kažem ovako ekskluzivno što ljudi ne znaju, objavljena i u svetskoj štampi. Ja sam vidio, to je vest u BBC-u, vest u nemačkim novinama, i čak sam išao da pogledam da li je to primećeno u vrlo važnim novinama, Financial Times ili Economist. I naravno jeste. Znači, u Financial Timesu novine koje čitaju svi koji se ozbiljno bave tamo na zapadu ekonomijom, ujutru on uzme onaj Financial Times i stavi ispod ruke. Jako uticajan list, naročito na ove biznismene. I sad svuda moram da kažem da je ta vest na zapadu korektno objavljena. Znači, vlada Srbije je ukinula to i to sa Rio Tintom, taj ugovor, i s druge strane kratko piše da se sad Rio Tinto i buni zbog toga. I moram da ti kažem da je ovo, ja ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim, prvo, da li ti pamtiš da je pre nedelju dana, pazi, pre nedelju dana je ministar Toma Mona, ne znam zašto je ministar, on je rekao da je ovaj projekat Jadar velika šansa i velike će pare da se dobiju za našu privredu, i on je rekao da će taj kraj tamo da napreduje, da će prosečna plata da bude 2000 evra, i čak je rekao da bi očekuje, ako dođe Rio Tinto, da će i fakultet da se otvori za rudarstvo u Loznici, i da će to da bude prekretnica da se narod vraća u svoj kraj i da će Loznica da procveta. I da će da se zaustavi naroda ide napred. To je rekao Toma Mona. Posle jedan dan njega podržava predsednik ovdašnji koji kaže, ne znam da li si to primetio, da ako ne pristanemo na to da dođe
Rio Tinto, onda će taj kraj Loznica i ovi za 20-30 godina da praktično nestane. To je rekao predsednik. I sad, znači, posle nedelju dana posle toga, sada javlja se predsednica vlade, a koja je lično bila u prostorijama, ja ne znam da li to narod zna, ona je lično u prošle godine bila u Londonu i to u zgradi Rio Tinta i tad je izjavila da je tu došla da podstakne taj posao. I sad, pazi, oni bili da postaknu posao. 17. i 18. nije to bilo prošlo. Jel, 18. izvinjavam se. Ali, pazi, i sada, posle toga, odjednom, pazi, mora se priznat, presečeno ko nožem, ova izlazi i teraju Rio Tinto. I onda, pazi, čak nema tu šta, pazi, evidentno je da je neko umeđu vremenu ovima rekao ovaj Rio Tinto treba da se otvori. Ne možeš ti mene nikako da ubediš da su, koliko god ceniš te ljude, i Sava i ovaj i ta ekipa koji su protestovali sa par hiljada ljudi po celoj Srbiji, da su bili takav pritisak na firmu koja je bogatija od Srbije, stvorena 1864. treća u svetu, da će sad nju Sava i ekipa da ister. Drugo, ako ćemo tačno, ti pritisci na Rio Tinto, po meni, a ti se slažeš, da Rio Tinto marš sa Drine, odlično je to bilo i napravljeno, ali to je bilo daleko od masovnosti i nekog pritiska da ovi odu. Ja sam smatrao, moja je bila neka pretpostavka da će možda da se pojačaju ti protesti, pa kad dođe jedno 50 do 100 hiljada ljudi u celoj Srbiji, da će ovi da reaguju. Ovi su po meni iznenađujuće lako to uradili, na vrlo mali pritisak, i posle toga je čak bila i neki komentar predsednice vlade da su strane sile tu umešane, da oni pomažu ove ekologe. Malo je tu nelogično. S druge strane, smešan je izašao negde naslovna strana, ja mislim u Blicu, Alo ili Informeru, gde piše Srbija, Australija 1-1. Kao oni su nama isterali Noleta, a mi sad isterujemo Rio Tinto, odmah da bude Rio Tinto, kakva Australija, Rio Tinto je vlasništvo Ujedinjenog kraljevstva i kraljice i te ekipa. Kraljevstvo stoji verovatno i za izbacivanje Noleta. Da ne bude da što nismo rekli u prethodnim emisijama. Jeste. E sad ti meni, ajde kaži ti meni, ako možeš, ja stvarno ne mogu da dođem do rešenja, šta se to desilo da se rezultat preokrene, što bi rekli ovi naši kockari, iz keca u dvojku? Dobro, znaš te, ko je pratio Danga TV, ja mislim da on negde zna, jer su mi dali to kao jednu opciju, onako. Kad je ovo sve počinjalo i kad je sve to krenulo, mi smo i dali mogućnost da je ovo sve jedan false flag, da bi jednostavno Vučić mogao da protira, da nađe opravdanje, da bi protira ovu ekipu sa Drine, da tamo kažem. Međutim, tu, znaš šta, ajde da mi krenemo red. Prvo, što se tiče tog atentata, ja ne znam sad da kažem, mislim, to je... Ispada da će on imati više pokušaja atentata njega nego Fidel. Objektivno, i kao je pokušaj atentata još jedna budalaština smišljena da bi se nešto pokrilo, a to sad nije ni bitno šta oni pokrivaju, u svakom slučaju sve što rade, oni nešto muljaju, to više nema ni za glavu, ni za rep. Znači, to sve nema smisla. Ja bih volio da neko konačno pre pokaže nešto konkretno, daj pre neki snajper, daj nešto s čime se rade atentati, razumeš, a ne ono, ne znam, kao tri ručne bombe, ovo ili ono, neko će na krivini da baci bombu, mislim, vidi, to je, da, stvarno vređa inteligenciju, stvarno da se bar malo potrude, ne znam kako ti objasnim, da iznesi bar nešto, ne znam, na luk i strelu, nešto konkretno. Pratske su vjerojatno zaboravili, pošto su kao deca bili mnogo pametni, pa se vjerojatno nisu igrali sa pratskama i... A mislim, vidi, to je, što se tiče atentata, to više ne, ja to ne bih komentarisao, znaš. Ali sve ovo bi ja vezao, sve bi ovo ja vezao, kako se zove, za jedan ključni detalj o kome smo mi pričali, a nismo ga u stvari dovoljno razradili, a to je referendum.
ja bih rekao da je referendum prelomna tačka, jer on je definitivno video da on je izgubio referendum, to više se ne dovodi u pitanje. Kažu da su da je realan odnos oni koji su izašli 60 prema 40 za ono ne. Međutim, neki kažu da je, evo, pošto su pokazivali svu krađu i Beograd i sve, nisu mogli da pređu 40%, znači da je njegovih za bilo možda do 30, što će reći da je 70-30 ne za. Ja? I on je tu video, zato ga i nema nekoliko dana, jer oni sad analiziraju sve to. Da je bilo jasno za, ne bi otišao Rio Tinto. Međutim, pošto je on izgubio referendum, naravno, oni će da izglasaju zakone, tu više niko ništa ne poštuje, ne poštuju zakone koji su postojeći, kakve gluposti, razumiješ. To je, da kaže, kolateralna šteta. Ali on je video ono što su mi njemu rekli pre koliko vremena, mislim, možda 2-3 meseca, ti si dečko završio karijeru. Znači, on je svestan toga da je on gotov. Da će otići sa tim snajperom, nepostojećim, ili će otići tako što će gazda da mu kaže da je marš bre, skuplje pinkler, te nisam vidio ovde kasne cigare i za 2 sata da vas nema. To ćemo da vidimo, to će se desiti vrlo brzo. Šta je poenta priče? Poenta priče je da ne treba nama Rio Tinto, sve su mi to pričali, mi smo sve to nagovestili, sad ja žvaćem ono što su već nagovestili kao mogućnosti. Tu treba da uđe nuklearki. Pazi, to je to, zna se gde će da idu, sve se zna. Znači, to je poenta priče. Hoćeš Rio Tinto da izađe, ući ti nuklearki. Ovde se igra šah, to ti je jasno, to mi je odlično znamo. Drugo, da se razumemo, sama ta priča, mi smo pobedili posle prve nedelje, ti si pravo, prelaka je. I ona je govorila, znači, da nešto tu nešto ima, da su već igrači dogovorili. S tim što bi ja ostavio otvorenim, ne zaboravi da nije kraj. Čak i da odu, to što se priča iz Loznice. Šta ćemo sa onim što se dešava gore na Cernu, što se dešava u Rađevi? Znaš, neće oni da odu, drugo ti se odlično primetio, sve te kompanije koje su kod nas, to su multinacionalne kompanije, znači nije to sad kao mi, najbanalnije reći, mi smo ga istirali zbog Novaka, ma kakvi, nema veze, cijela ta priča, gde to ima da se to radi? Pazi, to bi mogla da uradi neka super sila, tipa Rusije, Amerike, ali to da uradimo mi, da se svetimo, da se skačemo sa Commonwealtha, to stvarno nije nemoguće zamisliti. Uglavnom, pogotovo što mislim, čovjek radi za njih, evo, ti je njihov čovjek, njihov đak, njihov student, mislim, šta se zezamo. Kompletna opozicija je njegova, njihova. Čemu mi pričam? Kad je to bilo da se neko okrene protiv gazde? Mislim, ovdešnji kerovi ne ujedaju gazdu za ruku. To ne može da se desi. Znači, ali ja bi u svakom slučaju ostavio još malo vremena da vidimo šta će nama da se pojavi. Mislim, to gleda tinta. Koja će nova prevara da se... Jer ja ne verujem da su oni spremni, s obzirom da se ovdje uništava bukvalno sve. Znači, bukvalno sve. Dolazak tih nuklearki, to će da bude, kako se zove, da kažemo, neka poslednja kap, jer samo još to nam nisu radili, jako je spremano da budemo nuklearna deponija. Tako da, znaš, zlijezici kažu da to što je, recimo, Rio Tinto otišao, uslovi bi da primu nuklearki. Sa druge strane, neki ozbiljni ljudi kažu da mi toliko energije imamo da nama ne treba nam ni tent, malo te ne. Razumeš, da mi možemo sami da proizvodimo, postoje načine proizvođenja energije. Međutim, sad šta je tu je, eto, to ti je neki odgovor. Znači, u svakom slučaju, ne treba mnogo da te čudi, ne bi se ja mnogo izletao, dajde sačekamo jedno 15 dana pa da komentarišemo o tome. Ali u svakom slučaju, hvala svima koji su izašli na referendum, super je, pokazali smo da nisu nepobedivi, pokazali smo da Ološ može da ode i pokazali smo, znači, pogledajte koliko su se oni ustresli u svega toga. Znači, šta god sad odeće se naći analitičari
da pametuju, nije bilo na ulici, pa naravno da nije bilo na ulici, ili organizuju ulicu. To ja pričam, ali tako, mi to pričamo već duže vreme. To je bilo jasno još od marta meseca prošle godine, definitivno, znači da mi nemamo ni jedan pokret koji izašao na ulicu, koji je pozvao narod na ulicu, osim nekih manjih koji nije u režiji režima. Znači, upravo ovo što se sada desilo vam govori da jednostavno su svi ti takozvani opozicioni igrači i alternativna opozicija su svi oni režijski igrači. Ali dobro, da ne mračimo previše, čestite vaš jednom slobodarskom narodu Srbije, pokazali ste zube, pokazali ste pored svih blokada, pretnji, svega toga, pa čak i loše vremena, pokazali ste ološu i rekli ste ne, treba da budete ponosni, znači načite. Tako da ne zaboravite, tako je bilo i u Novaci. Prvo beogradski izbori, pa nije prošao, pa su onda, to je bilo prvo, nije dugo prošlo, dve godine posle toga sve je već bilo gotovo, tako da, opet kažem, nećemo mi dugo čekati da se njemu vide leđa, ono što je veliki problem, to sad svi znaju da on mora da ode, i narod je pokazao da je dosta patetisanja, dosta suza, dosta više tog krmeljanja i razvlačenja. Sad je samo ostaje pitanje za milion dolara koga će nam dobre gazde sa zapada postaviti ovde kao zamenu i ko će da nas obraduje u sledećem periodu i ko će da vodi ovaj narod u propast u ime dobrih gazda sa zapada. Nenade, ja sad moram ovde da kažem, obično ljudi se hvale, znaš, kad je nešto bilo, pa kao znao sam ja, dobro sam ja to predvideo, znaš. I ja sad moram da kažem kako ja sam ispao glupa, ne pametan, što se tiče ovog referenduma, a tu si ispao ti, mora se priznati, ajde i ti da si pogodio. A o čemu se radi? Ja sam, baš sam razgovarao s nekim prijateljem i ja sam predvideo, moja je procena bila da će da izađe jedno 25% ljudi, znači tu sam omanuo, i drugo sam mislio da će od tih 25% jedno 70% da glasa za da. I sada kad vidiš koji su bili rezultati, ako tu uključiš i krađu u račun, znači tu je izašlo 30%, znači sasvim solidno za ovako nikakav referendum i sve šta je bilo. I iznenađujuće, moram da priznam, visok procenat za ne, koje mislim da je realno bio preko 50%. A šta je mene zbunilo da budem pesimista, ti si mi ukazivo na to, ja to nisam ozbiljno shvatio. Ja sam bio, znači, na jednom predavanju gde su bili tri predavača, ozbiljni ljudi, gde su svo troje govorili da ne treba da se izađe na referendum. I onda si ti imao dosta tih, da kažem, da upotrebim izraz pametnih ljudi, ne iz, naravno, iz opozicije, čak mislim da sam slušao i na internetu, na primjer, tako neki intelektualci, Milan Milenković, na primjer, koji je predlagao da se ne izađe i on je rekao da će na tom referendumu 15% da kaže ne i da će da bude ogromna pobeda Vučića i kogod glasa ispašće budala. I sada ja moram da kažem, da ne kažem da sam ja te ljude sad smatrao da su pravu, ali video sam da postoji jedna podela među opozicijom, jer ti si tu imao čak tri slučajeva. Pazi, imao si retke slučajeve, na Peščaniku je jedan bio iz opozicije koji je rekao da treba glasati da. To je, ja mislim, da je jedan bio čak iz onog CESID-a koji kaže da treba glasati da. Onda si imao drugi deo opozicije koje smatrao da treba ići u bojkot, a ne bi bilo u stvari ispravno, i treće, da treba izaći i zaokružiti ne. E, ja sam sada razmišljao da će verovatno ta propaganda da rezultira da će od ove opozicije pola ljudi otprilike da ne izađe, a pola će da izađe i da kaže ne. Međutim, izgleda da je bilo mnogo više onih, a ti si, je li tako, ti si bio jedan od onih koji si bio najoštriji, da su ovi koji pozivaju da se ne izađe u stvari isti koji ovi Vučićevi, da je to glas za neizlazak je glas za da. Ako si ti tvrdio, je li tako? Ali nisi bio, pazi,
ali bio si malo ti usamljen, nisi ti bio tu u većini nekoj, bar što se tiče medija, ne, što se medija tiče, ne znam naroda. Znaš ti koliko ima tekstova, ja sam pročitao jedan, na primjer, u Peščaniku, gde čovek izuzetno detaljno, pazi, izuzetno detaljno sa argumentima govori naučno, kako bi rekao, zašto treba glasati ne. Ne zato što je sad to predložio Vučić ili zato što je predložila stranka, nego zato što to zakonski, praktično nama znači jako lošu stvar. Ali ja mislim, jedno hrabro moje mišljenje, a to je da dobar broj ljudi, ovi koji su izašli i glasali ne, nisu mnogo čitali sad ove tekstove zašto ne, koje su tu sad pravne stvari, nego su jednostavno glasali ne kao protest, da pokažu svoj protest protiv ovog režima, protiv ovog sistema u kojem jesu. I to je ne, svaki glas ne je ne Vučiću, a ne, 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 ne znam, promenama ili ne promeni ustavu, nego ne, njemu lično ne za njega, direktno. I mislim kad je on video rezultate koji pokazuju da su većinom gradovi svi univerzitetski centri, Beograd, Niš, Novi Sad, tri najveća grada koje idemo, i Kragujevac, ili tako čak, glasali ne, i onda ti, ja sam baš rekao nekom čoveku, pazi, u Beogradu živi skoro 2 miliona stanovnika, trećina Srbije. I sada, kad gledaš u tim velikim gradovima, imaš da je on izgubio praktično, a onda globalno u Srbiji pobedio se 60%. I onda se tu neko je od ovih objasnio matematiku. Matematika je u Novom Pazaru, gde nije bilo ovih koji su kontrolisali, izašlo 80%, a 75% glasalo da. I onda taj rezultat iz malog Novog Pazara praktično anulira rezultat iz Niša, koji je toliko veći, ali je manja bila izlaznost. I onda ajde ti objasni meni kako to sada u celoj Srbiji, i ja verujem u to da je izlaznost otprilike 30%, ajde, realno je, nije neki, ovo, a na primjer imaš, ne znam, gde u Svilajncu ili gde 85. Da li je taj narod tamo, pazi, možda ti u Svilajncu su svi završili pravne fakultete pa su zainteresovani, znaš, za ovo, evidentno je to mućka. Ja se sad slažem stvarno s tobom da je možda jedno, da je sve ovo preokrenuo u stvari rezultat referenduma koji je bio verovatno iznenađujući za predsednika, i po njegovim reakcijama se vidi da je to teško prebole. S druge strane, opet tu smo imali jednu blamažu koju niko više i ne pominje, jer svaki dan imamo neke blamaže, ali blamaža da rezultate saopštava predsjednik, i to iz stranačkih prostorija, pazi, o tome ne treba čak ni komentarisati. Izvini se što sam te prekinuo, ali moram, sad si me odlično slagodao, to ti upravo govori ovo što sam ja od početka govorio. To dužno poštovanje svim tim nekudima i svim tim njuškama koji su govorili bojkot. Među njima zaista ima opasnih intelektualaca, naučnika, ljudi iz oblasti društvenih nauka i tako dalje. Ali oni ne kapiraju samo jednu stvar. Nisam ja mnogo pametan, sam se malo bavio marketingom. To je marketinški moralo da se provuče, razumeš? Ovo je prosto pokazna vežba šta može da se desi. Njemu je došla super pred izbore. Gledaj, ajde budimo realni. Sada ti hoćeš da proveriš narodnu situaciju posle svih ovih drljanja, pritiskaju te stranci ovo ono. Šta bi ti uradio? Isto bi sazvao referendum. Koju bi temu izabrao? Pa daj nešto što možda bitne ne mora da znači. To ti je pravosuđe. Znaš, svi su na neki način, sve nas to dotiče, a sa druge strane, osim stručne javnosti, generalno malo koga to zanima. To ti je super, razumeš, recimo da si izašao i da je rekao da li hoćete, na primjer, to Rio Tinto, ma odovali bi ga jedan kroz jedan, bi bilo ne. A ovako kako se zove, ti daš nešto što je neutralno. A to ti je to. Ne možda napraviš referendum, ne znam da li bi zidali, ne znam, nacionalni stadion. Možda bude opet, i on dobio lagano, jer znaš, većina ljudi hoće neke stadione zabaviti, tako da, znači, razumeš, prosto je to marketinški uređeno. Zašto ovi nisu to razumeli? Neki nisu hteli, neki su plaćeni da ne razumeju, a neki prosto nisu mogli, zato što su uokvireni, znači, samo razmišljaju, to gledaju samo stručno, znači, nema širinu pogleda. Ili što bi naš narod rekao, fah idiot. Jednostavno, ti moraš da mu pokažeš da je gotov.
on je gotov. Njega od referenduma nema nigde, pa sam taj čin što je on izašao i trese se pred kamerama i sad gleda da li da slaže manje ili više, pa se zeznu za ona 2%, razumeš, pa ispade da ima 100, ne znam, 102%. Razumeš? To ti pokazuje koliko se gotovi. Svataš, ovo je, on je završio karijeru. Pa i Broz je otišao kad mu je bilo vreme. Pa posle njega, ajde kažeš Sloba, pa ne znam, evo ti, šta su mislili da će onaj, kako zove Resnik, što je sad se muo, Tadić, da će bude 100 godina, blamira tamo, razumeš, te Tkangela i ostalo. Pa i sad će ovaj da ode. Nema, svat niče nije do zora. Eto, to sam te da kažem još jednom, čestitke svima, svaka čast, pokazna vežba, odlična, znači ljudi, ne nasjedajte, nemojte se ložiti da u državi u kojoj ne postoje, gde nema pravne države, nema vladavine prava, nemojte se ložiti da ćete vi nešto postignete radeći na taj način. Jer se samo ono što je vidljivo sistemu, znači kao što izbori, nikakvi bojkoti ne mogu da prođu. Bojkoti mogu da prođu ako su zaista na ulici, znači samo na taj način bojkot može da stoji. To su vam taksisti pokazali, shvatite, samo jedan način postoji da se izvedu demonstracije, to je blokira se jedna vitalna tačka u gradu, i blokira se 24/7 i ne da se nikom da prođe. Posle 5 dana, 7 dana, on je gotov. Ja verujem da sad da se izađe na ulicu, posle 3 dana on pada. Ja bih samo sad da ovo tvoje, da na primjer dodam uz ovo nešto zanimljivo, to je jedna kafanska priča. Znači ja sam bio u kafani posle neku rakicu, je li tako, sa čovekom koji je iz Barajeva, ako si čuo za to predgrađe Beogradsko. I da, i onda nam je bila, a to je bilo pred referendum. A čovjek s kojim sam bio iz Barajeva je čovjek koji je, kako bi ti rekao, ne kaže ko je, ali je vrlo aktivan u Barajevu, čovjek stalno zuji, sreće ljude i tako dalje i znači jako dobro zna tamošnju situaciju. Nije neki koji sedi kući i gleda internet. I onda sam ja njega pitao kakva je tamo politička situacija i on je meni rekao, slušaj, u ovom Barajevu je bar njih 80% za ovog predsednika, kaže tamo su svi za njega, kaže tamo je totalno, kaže nema čoveka koji nije za njega. Ja kažem dobro, ajde. I što je mene malo iznenadilo, ali opet razmišljam, Barajevo, znaš kako je malo dalja beogradska opština, drugačije nego ovde u centru i tako dalje. I sad kad su stigli rezultati, jeste da je Vučić pobedio i u Barajevu, međutim tamo je 43% glasalo ne. I ja sam njega zvao i kažem mu, je li bre šta ovo bi, ovi tvoji 43% su glasali protiv. I on je ondako ozbiljno meni rekao i da on sad razmišlja drugačije. Znači da je taj utisak koji on imao o apsolutnoj većini pristalica, kažem na primjeru Barajeva, mislim da je to njega iznenadilo i kaže on meni, sad kaže razmišljam drugačije. Tako da mislim da je to pokazalo da je drugačija stvar nego što smo mi mislili. Sad se postavlja jedno pitanje, a neko bi postavio, što sad ti insistiraš toliko da mi to obeležavamo i zašto mi sad moramo da trošimo vreme da se sećamo tih dana iz prošlosti. Ja sam, na primjer, da ti kažem samo dva kratka stvari, ja sam živao 3 godine u komunističkoj Čehoslovačkoj i eto 30 godina u Australiji. Oni u Čehoslovačkoj su, ako ti to znaš, imali tu situaciju za vreme rata da su ovi Česi ubili onog nemačkog, jel tako, šefa, ja mislim, Gestapo i to Englezi, oni su za odmazdu pobili, ja mislim, negde 30-40 ljudi u nekom selu kraj Praga. Ti samo da zamisliš kako se taj događaj tamo jednom u godini obeležava, s tim da to porede sa Hirošimom. Tu staje Češka, dođu svi u to selo za tih 40 ljudi da naprave taj pomen, da se to pamti. U Australiji oni obeležavaju tamo dan kada je bio pokolj australijskih trupa na Galipolju, da taj dan praktično stane država. Pazi, stane država, nacionalni je praznik i ništa se drugo ne radi da bi se setili ljudi tog događaja.
i vidim da tako pametnije države gde mi ne spadamo shvataju koliko je značajno da se značajni događaji, naročito tragedije žrtvovanja iz prošlosti, obeležavaju. Pogledamo to kod drugih. I mi sada ispadnemo tu da smo najgori na svetu, ako nas tako gledaš, pazi, mi smo najgore patrioti i najgori nacionalisti, jer mi se ne sećamo ovih stradalnika naših i mučenika. Na manastiru Sveti Sava kraj Kambere, koji je jedno 18 km od Kambere u nekoj polupustinji, mi smo bili ponosni da smo napravili jedini spomenik žrtvama fašističkog terora u Drugog svetskog rata, veliki, veliki krst jasenovačkim novomučenicima. To niko drugi uradio nije. I tamo je taj veliki, veliki spomenik, krst. Veliki za naše tamo uslove. I ovo tvoje pokazuje da mi moramo, ja se nadam da ćemo mi na Danga, da ne samo ovaj tragičan događaj prikažemo, nego i druge događaje iz naše prošlosti koji su tako stavljani sa strane, ali ja mislim nije sada da beležimo koje je događaj veći, gde je sad bilo većeg zločina ili ne, ali ovo, nazovi racija, stvarno spada uz rame sa najvećim zločinima koji su bili za vreme Drugog svetskog rata, da kažem, u svetu i u Evropi. Meri se sa onim panjima koje su pravili Japanci u Mandžuriji, sa ovim logorima nemačkim, tu je rame uz rame ovaj događaj ovog bacanja nevinih žrtava pod led. To je nešto što, ne znam šta da ti kažem, to je vrh vrhova što se tiče ovih, da tako kažem, zločina. I tako nešto da se zaboravi, onaj ko veruje Boga može samo da pomisli da je onaj narod koji to zaboravi da će da ga stigne neka kazna Božija. To je greh. To je greh, što bi rekao jedan moj sveštenik koji vapije na nebesa, da mi zaboravimo te žrtve i da o tome ne pričamo, to je nama dužnost. Dužnost je kao Srbima, kao pripadnicima naše nacije, nama je sveta dužnost, koje mnoge te dužnosti imamo, to je da čuvamo naše srpstvo, naše običaje, našu tradiciju, a isto to, potpuno isto tu dužnost nam spada i da ove događaje obeležavamo. Kao što neko kaže tamo u Srbiji, otprilike Srbi, ne znam, da je on čuva svoju slavu, da je slava to što mu je ostalo od otaca, i ako ne slavi slavu, nije ni Srbin, što možda se kaže i da je tačno, ali ako ne obeležavaš ovu godišnjicu, i ako ti je sve jedno što se to tad desilo, onda ti je isto kao i da tu tvoju slavu ne slaviš, ti Srbi nisi.